Ljuba, treba da Amidži Shop jedan odradi, zamoliću da ugasite ekran, da ne vidi. Ljubo, ona kamera tamo te snima. Ti treba da pogodiš koji proizvod reklamiraš. Ja ti postavljam neka pitanja, ti ga reklamiraš, ili može? Da li si spreman? Čekaj, Tijana. Vidim. Ma, da li možemo ekran da ugasimo, zatamnimo? Evo ga. Eto ga. E. Ljubo, da li koristiš ovaj proizvod? Koristim. Bravo. Da li svaka kuća treba da ima ovaj proizvod? Da. Mislim da treba. Koje su prednosti, koje su mane ovog proizvoda? Mislim da nisu mane. A šta je dobro kod tog proizvoda? A dobro je što može da se rukuje. Da se rukuje? U stvari da se radi s tim proizvodom. A, da se radi. Ok, gde držiš ovaj proizvod u kući? Pa, u kuhinji. U kuhinji? Da. Da li ga koristiš više noću ili danju? Uvek. Danju. Danju. Šta je negativna stvar ovog proizvoda? Kad treba izbjegavati korišćenje ovog proizvoda? Pa, treba ga izbjegavati uveče. Zašto? Zato što se čuje mnogo. Čuje se mnogo. A šta je najbolja stvar kod ovog proizvoda? Pa, najbolja kod tog proizvoda je što najbolje čisti. Najbolje čisti. Je li sramota imati ovaj proizvod? Nije. Bravo. Šta si reklamirao, Ljube? Imaš predstavu? Ja mislim da sam reklamirao... A Darko Lazić. Dobro si, dobro si. Noću se najviše čuje. Da ti kažem nešto, drago mi je što sam dobio Darka. A što ne razumem? Dobro je rekla. I hoću da kažem, hoću ovako da kažem, oni koji kažu da ja i Darko ne pričamo, evo ja sad javno kažem da se ja i Darko nikad nismo posvađali i pričamo, naravno. E, ali to je bila neka glupost onda, šta? A to je bila glupost od drugog, a ne od nas. A, neko je to zakuvao? Jest. I baš mi je drago. E, dobro, bravo, jedan veliki pozdrav i za Darka.